I pozdrav ljudi, dobrodošli ponovno novi klip. Danas imamo reakciju na novu pesmu od najboljih ortaka koja se zove Clickbait, kao što vidite. Ovo je, wow, dobra slika. Znači, ova je pesma snimljena od više youtubera, kao što na početku vidimo, tu je Lazić, tu je Čofi, Kovalska, onda Cone, ovdje iza mog facecama Dule, ovaj Duksa, Duša, i kako se ovaj zove što je bio Jaserštajn, ne mogu tačno seti, ovaj Jaserštajna. Dobro ljudi, prije što krenemo klip, obavezno ostavite taj like, razvalite to, subscribe dugme, zapratite me na Instagramu, bit će tu negdje ispod ovog clickbaita, i mi krećemo konačno klip. Ajmo. Poštovanje, na kameri sa vama delim svoje znanje. Malo pijem, malo psujem, regularno stanje. Daj mi pljugu te, brat, to je tako cool izdanje. Gajbi jedno radim, ovdje drugo pričam. Gajbi zlatno dete, ovdje psujem, kidam. Ja sam kao influencer. Sad on pisuje nešto, ne znam ja, kao snimanju. Dok snima, on psuje, ne znam ja, radi to što radi. A kao kod kuće je sasvim drugi čovjek. Kao dobro dete, kao što je već naveo. Znači, kao u stvarnom životu je kao druga osoba, a u klipovima je druga osoba. To jest, nije ista osoba kao u stvarnom životu. Ali dobro, ajde da nastavimo dalje klip. Gospodar, iza sebe stvarno mislim da sam mnogo dobar. Dugi nosi, šminka, silikoni, 15-ice nosi, pije se Johnny, slikaj me sa vinom, ribo sori, ali cigaretu ne kači na story. 1000 storija, sve si nas morila, neću sa tobom u klub. Leti je dečko, a gdje mu je faca, ili je to najbolji drug? Želi da bude youtuber, da snima. Ne znam kako se ovaj zove iz Jaserštajna, što je bio u Jaserštajnu, sad ne znam stvarno kako se zove. Ali on beše ima kanal, brate, kako se zove, ne mogu setim, džabe ljudi, ne mogu setim. Nikako mu se zove kanal, taj lik, ne, nije taj lik. No, ne znam. Pišite dole komentarima ako vi znate, i ja ne znam. Ili ne mogu da sjetim, mislim šumatori. Dobro, ajde nastavimo klip. Oj, dobro, uči. Alo. Klipove, ti znaš da ja znam da sam znaš ko je najjači. Ne mora ni da se rimuje, samo da polami trending. Ne mora ni poruku da nosi, samo da se poštuje branding. Respekt, samo deli, samo prži, samo roke content. Nije bitno šta je gore, najbolji smo odveš. Ako neko nešto dobro radi, taj je proklet. Ali dokle? Na cone, lazi. Gde god se okrene, ne mogu da povegne. Sve je u zani od klink, ne mogu da Koja ova? Koja je ova, ljudi? Ja je... Nikom se ne dopadne, ali treba mi trud. Clickbait, svačan naslov. Clickbait, svok je glas. Clickbait, šta nije jasno. Ako ne znaš bolje, onda baci šeji. Hasl, jao, mazi, grebi, pa... Gde je copa? Ako? Video sam copa, ali nestao je copa. Mislim pacov. Mislim kuće, ali pacov. Mislim... Zaboravite, ajde krećemo dalje. Nemaš identitet, šta si? E, rekli su mi tebra, pričaj glupe fore. Fanovi u trancu, pregledat će biti more. Rekao sam im tebra, nemate ni trunku stida. Da, po ovakvoj muzici vidim da je pesma snimljena iz Zajevancije. Znači vidim ja po tekstu i po tome kako je loše urađena, znači nisu ošte potrudili oko pevanja, vidi se da ošte i ne rimuje se. Vjerojatno je pesma urađena iz Zajebancije, tako da... Ok, Zajebancija je, ali dobro je opet ispalo. Nije, ne znam, neka pesma da je, ne daj Bož, ali dobro. Zone grmi, zone kida. Pokazat ću ti drugove, devojku i navike. Pokazat ću ti kucemace, poklone i patike. Vodim te u shopping, put
po Evropi, ja. Lova je u turbi, sponzorima snimam story, ja. Zato vreme ispred gajbe klinci zvone, na vrata kucaju i urlaju to smori. Ćale tu i Kevi, ja sam napravio problem, a telefone blokiram jer neko stalno zove. Kutiju za lutriju i poklone za fanove, dovedite mi sabove, meni milion malo je. Svako dobije. Super. Uzu sam ti pare. Šta? Ti loser. Kockanje, bockanje, buljanje, laganje. Moral ne postoji, samo bitan je broj. Kluma sa namerom, šmekeri pred kamerom. Misliš da su cool, al tu niko nije svoj. Ali nije tako crno, ima mnogo lepi stvari. Odvori oči, pruži šansu, ne daj da te stvari. Daj clickbait. Kod se okrene, ne mogu da povegne, sve je u zanud, clickbait. Ne mogu da poreknem, nikom se ne dopadne, al ne treba mi trud, clickbait. Clickbait. Znamo koju ocenu, a? I razmišljam da li da dam uopšte koju ocenu. Pa, Bogu, zašto je pesma snimljena iz zajebancije, tako da razmišljam da dam koju ocenu. Da li da dajem uopšte ocene? Ne znam, ni sam. Hajde, daćemo ocenu, ne veze, kad ocenjujemo sve pesme, da ocenimo i ovu što je sad. Jako je snimljena iz zajebancije. Za tekst, kako da dam ocenu za tekst, kada ništa se ne rimuje, ništa, znači, bukvalno ništa se ne rimuje. Kao što je onaj, taj lik, kako se već zove, što je bio u Jasrštanju, kao što je već naveo pesmi, ne mora ništa se rimuje. Stvarno se ništa, brate, ne rimuje, zato ne znam kako da mu damo ocenu. Ajde da damo neku šesticu, ajde, brate, koliko sam pomerio. Šesticu, a za spot, pošto su se potrudili, vidim da ima i snimili su i u stanu i vidim šta je neka zgrada isto. Tako da, osmica. Može, osmica. Ajde, osmica, ne vezi. Osmica, bit će osmica, znači za spot i šestica za tekst. Pa, okej, okay. možda sam čak i predobre ocjene dao za ovo, ali dobro. Pošto je pesma snimljena iz zajebancije, ajde, oprostit ćemo joj malo. Ali dobro, krećemo da mi joj završi se, još malo i završava se. Hey, slučam glas, clickbait, click, clickbait, svok je glas, clickbait. Ne znam bolje, ali neću da baci hejt. Kaže, ako ne znaš bolje, onda baci hejt. Ja ne znam bolje, ali neću da bacim hejt. Ostaju te ocjene 8 i 6, 14 podijeljeno 2, 7. Znači 7, ok ocjena za ovakvu pesmu. Mislim, ok, ovo je broj 7, brate, za ovu pesmu je ono, jaka ocena, ali dobro, pre bi ja dao neku peticu, ali dobro, nek bude 7. Ljudi, ako vam svidio klip, ostavite taj like, razvalite to, subscribe, dume, i mi se vidimo u nekom sljedećem klipu. Pozdrav!